Kancelarija za Kosovo i Metohiju radi ono što može da radi. Mi obezbedimo advokata za svakog od njih, mi pokrijemo sudske troškove, mi pokrijemo sve ono što naši ljudi ne mogu da plate, ali to ni izbliza nije dovoljno ako međunarodna zajednica se ne bude angažovala i ne bude pogledala u prirodu svih ovih slučajeva, ako ne bude omogućila da se svi ti ljudi, ako ništa drugo, bar brane sa slobode. Ne možemo mi da utičemo na to da li će se pokrenuti ova ili ona optužnica, to nije u našoj moći. Ali možemo da tražimo da se brane sa slobode. Ali možemo da tražimo da im se obezbedi elementarno ljudsko pravo. Ne može dobro da se odrazi na izbore, naravno. Atmosfera straha, atmosfera sumnje, atmosfera nepoverenja nije nešto što doprinosi ni jednom političkom procesu, pa neće doprineti ni ovom. Vlada Republike Srbije će ispuniti svoje obaveze i sve što je do nas mi ćemo učiniti da izbori proteknu mirno i da bude sve u redu, ali ne možete vi ljudima narediti da se dobro osjećaju kada se njihove komšije hapse, kada niko ne zna ni zašto, ni kako i kada za njih institucija odbrane sa slobode je najveći mogući domet, a i do nje ne mogu da doći. Ja sam razgovarao sa šefom OEBS-a, razgovarali smo o tome i u Briselu, dakle, apsolutno da će se izbori sprovesti, Srbi na Kosovo i Metohiji će moći da glasaju i moći da biraju na parlamentarnim izborima. Mi imamo jako dobar model koji smo uradili i prošli put, ja ne vidim u čemu bi sada bio problem. Naravno ćemo o tome razgovarati u Briselu, mi imamo sledeći sastanak u Briselu 12. februara, pa ćemo sigurno pokrenuti i tu temu, ali ja ne vidim razlog da se to ne desi i ne vidim razlog zašto bi to smetalo bilo kome na prostoru Kosova i Metohije.